još jednu epizodu podcasta Ozbiljni stručnjaci. Ja sam Zdravko, ovo je Soda. Ako već niste, subscribeujte se na naš kanal, pratite nas na Instagramu, na Facebooku, YouTube. Dajte nam pare na Patreonu. Da. Da, i ovako može da na račun da se uplati. Da nam pošaljete. Može treba stavimo ispod. Ono. A? Autobus, autoprevoz možda pošaljete po vozaču u Simi. Da. A s nama jedan ozbiljan stručnjak za sve što se radi... Rukama. Rukama. Ja mislim. Rukama. Rukama. ali da krenemo od prve stvari. Vajar, Marko Vučković, Mare. Ćao. Pozdrav. Ljubiša Livac. Ljubiša Livac. Dobro, ajde da krenemo od početka. Ti imaš mnogo zanimljivu priču kako si uopšte došao do toga da upišeš vajarstvo i da kreneš time da se baviš. Ih sad, šta? Tako da me pita, kako ste vi došli da radite to što radite? Pa ne znam, neko proviđenje, pa kao i sve, napili smo se i onda sve. A, i onda se javio. Dobro, dobro. Nije, dobro, ja znam da ima tu kako je to krenulo sa Mikicom i sa... E, jeste, eto, krenulo sa Mikicom. Eto, viš, ja treba te podsjećam šta se tebi u životu desilo. Da bome. Radio sam te figurice, onako, znaš, Mikica je uvek bio informisan, ono, što se tiče interneta, uvek nešto čačkao, ono, i onda smo se jedno vreme ložili na taj neki kao toy dizajn. I mene isto to privuklo, tu su bili uglavnom neki svedeni oblici tih nekih figurica. I mnogo su fino izgledali, baš dobre neke boje, oblici i tako dalje. I onda kao u fazonu uvidiš da dobro izgleda, daj da probamo nešto da napravimo, znaš. I našli ovde, kod nas imalo je da se kupi neka polimerna glina, to je bila neka glina koju kao izoblikuješ, posle možeš da pečeš, znaš. I bilo je već, sama po sebi je već bila masa u boji i ti to dovedeš do neke, kako se zove, do nekog oblika i... I posle prodaješ deci. Posle prodaješ, uzmeš jednu tezgu, ono, ili kartonsku kutiju, jednu staviš pored cenu i tu jednu... Kupiš 3-4 ljigavca još, 3-4 ljigavca, uzmeš u flašu 2 litra i sečeš na pola, sitniš, tu se ubacuje i super, može, ide to. Odeš u Vrnjačku banju, čekaš kako deca dođu autobusom, ti tako ono. Ja odmah s onom kutijom, dođe vam. I tako. Ako isto figurice bile neki super junaci, šta? Nisu super junaci, to su bili neke kreacije, nemam pojma ovako, znaš, neki, kažem, svedeni oblici, neka tvoja, znaš, to što zamisliš u fazonu, nije bilo imalo... Falusnog ili loptastog oblika? Pa, zavisi kako ko voli. Ko voli. Možda bude i ovo, možda bude i ono. Tako da, eto, od toga je krenulo. Krenuli smo da pravimo te figurice, to je, ja sam krenuo, da. Mikica je tu bilo malo pored kao... Ajde, on više crta. Pa ajde, nek bude. Nije. Jeste. Čekaj, on pravi to, šta? Pa ne pravi, brate. On samo crta. Pa to da se šans. Pa, krenuli smo malo to da radimo. A ja ti pre toga nisi imao nešto veze sa tim? Nisam imao veze. Uvek sam crtao, mislim kao ono. Volao sam da crtam, ono. I malo po malo sve više me zanimao taj oblik i kako da kažem, forma, koji konkretno oblik ti najviše zainteresuje? Pa obično onako oblik, kako je oblik? Kako je biti omiljeni oblik? Onako kruglo, kigoć lopta, ono kad se kotrljan izbrdo, pa ne može se zustavi, eto, koje su oblike. Još kad sam bio mali, volao se da pravim, ono, ne znam, lopte, koje zove, Snaška Belica. E, ali to jeste, znaš koja je najča fora? U prečkolsku, ja mislim, još, brate, u prečkolsku, da. Pade neki sneg, a ja bio tamo, pa vidim neki plastelin, rekao, daj da uzmem taj plastelin, malo da ga kroz prste, ono, promrljam, što se kaže. I tu sam valjda pravio neku kerefeku, nešto sam tu napravio, ne znam. I u fazonu vaspitačica je bila u fazonu, kao, brate, ti si ovo pokidao, ono. I ništa, eto, to je bilo kao ono naš prvi dodir, odnosno, prva lepa reč. Da. I da je neko uočio, znaš, da se kao, vidi, njemu to ide, ono. To je bio prvi znak, oprostiš, da. Ali nismo nešto mnogo, to jest nisu moji nešto reagovali baš nešto na taj znak, jer kao ono, brate, šta, sad ćeš da ideš da budeš umjetnik, nema šanse, brate, ono. Šta će radiš preko dana? Pa da, ili preko godine, ili preko, ovako, generalno, za život, pa da. Brate, bolje ti da budeš, ono, ekonomičar, ili, ne znam, medicinar, ekonom, pa to, na to svi misle. Ili, mislim, zna se šta je, brate, ono, idu, znaš.
to što se podrazumeva od čega ćeš da zarađuješ i tako dalje, znaš. E, onda posle vidiš... Kad su videli da tu ima pare, kad se malo... onda posle su neke stvari promenile. I eto, to je to. Dobro, počeli ste od tih figurica za, za decu, pa si ti radio si dosta dugo te figurice pre nego što si upisao faks, je li tako? Pa nekoliko godina. Nekoliko godina sam istraživao to. Mm. I onda... posle toga nisu to bile samo konkretno te figurice tih igračkica, nego sam krenuo da, ono, da vajam portret, da radim, znaš, nabavio sam glinu pa sam krenuo tu da se igram sa tim i tako dalje. Onda posle toga, brate, sam pričao sa drugarom koji je već završio vajarstvo i stalno, znaš, ono kao nešto napraviš, kao vidi ovo što sam napravio, znaš, i onda kao sam ja tu malo pričao s njim, Bogdan, dobrota, i onda je on bio u fazonu, bre, kao pa super, kao ti to radiš, ovo ono, ajde kao ti da upišeš faks. A ja kao... A ti već završio bio faks? Nisam završio, ja sam bio već na fakultetu, ali, mislim na višoj, ali, znaš, nevezano za to. Rekao, pa dej sad, brate, kao, ma da upišeš, ti bre, nemoj, brinaš ništa, ja ću da te spremim. Ja rekao, dobro, brate, može, ajde, znaš. I ja sam bio u fazonu do jaja, brate, ajde. Ništa. Kako se spremao za, za primjer, šta si radio? Spremaš crtanje i vajanje. Vajanje po živom modelu, vajanje portreta. A to radiš tamo na licu mesta ili na licu mesta. Kući pa doneseš? Ne, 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 na licu mesta. Pa kući može majka ti napravi. Da, kući mogu tvoja da ti naprave, znaš. Da, ono, otkud zna, ono je tamo. Ti, ono, znaš, ako ti otac kamenorezac je tako nešto, on mnogo dobro to poznaje materiju. Da, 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 da. Znaš kako osjeća taj oblik. Tako da, ono, vajaš, brate, prijemni, ono. Čak i frižider nam se upalio, čekaj. Sad će onda se, da se oladi. Vajaš 4-5 dana, 7 dana. 4 dana? Ozbiljno? Jebim ti. Pa kako ti odeš kući, da, pa zaboraviš šta si... Da, ali 4 dana. Ne, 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 pa ti polažeš prijemni, bre, uzastopno. Dođeš, odradiš, radiš 4 sata, pa kući, pa sutra dan opet. I traje ti prijemni u fazonu nedelju dana. A. To jest, nije, meni je trajao malo manje, možda 2 dana manje, znači, ne znam, 4 dana, 2 dana crtaš, 2 dana vajaš. Eto, to je bilo to. A šta kad gažeš po živom modelu, šta, to je kao imaš čoveka ispred sebe i ti ga... To je kao jedan čovek, što mu kažeš, sedi tu i on sedi, ne mrda se i naš, i ti ga vajaš. Da li je teže njemu ili vama, a? I ti ga vajaš. ništa, brate, ti radiš. Crtaš, prenosiš to i tako dalje. A pre nego što vajaš, moraš da nacrtaš to ili ne? E, da. Ne, to je nevezano. Crtanje je jedno, vajanje je drugo. Ali generalno, kad nešto sad ti hoćeš nešto da vajaš, ti mora da nacrtaš prvo to. Ne. Ne mora? Ne mora. Mislim, ako se radi, vajaš po živom modelu, ako je u pitanju ta figuracija, portreti ili ne znam, možda neki akt ili tako, nešto slično, nema potrebe jer gledaš figuru i kako da ti kažem, prenosiš to, brate. Ali dobro, ako hoćeš da kažeš nekom, ja hoću da napravim ovaj spomenik, onda moram mu nacrtaš prvo kako će izgleda. Dobro, možeš, nema potrebe, možeš da mu nacrtaš, ajde, neka bude to kao neka skica, ali naravno isto možeš da napraviš skicu u glini ili u nekom materijalu, znaš, da ipak ima neku viziju. Obično, pa najbolje je da napraviš skicu u materijalu odmah, zbog toga što je trodimenzionalna forma i bolje se sagleda, znaš, crtež je opet... Da kažeš na papiru dvodimenzionalno. Znači, hoćeš da kažeš recimo da je vajarstvo korak iznad ovog slikarstva. Pošto je ovo dvodimenzionalno, ovo je trodimenzionalno. Nemoj sad da uvredimo. Šta li, nećemo da pravimo neki raskol između vajara i slikara. Nećemo to da radimo, mislim, ali samo ono. Samo se šalimo. Ali sve jedno, šta je starije, slikarstvo ili vajarstvo? Uf, kokoška ili jaje. To ti je tako nešto, prilike, da. Možda, brate, jo, pa ne znam. Možda, jedno i drugo je staro. Kođa staro. Karusi. Karus. Pa dobro, znači, otišao si na prijemni, da se vratimo na to, i vajao si 4 dana. I šta ste imali? Šta si vajao? Tog čoveka, ženu ili kako? Čovek je bio, to jest, bio je muškarac. To. Mušak, mužjak. Mužik. A šta, samo glava? Samo se portret radi, da. Pa to najteže, je li to najteže? Pa brate, nije. Najteže, mislim, teže kad je cijela figura. Onda mora da mu izvajaš i telo. Kompleksno je više, tako da. Ja sam mislio, glava kao ima više detalje, oči, nos, usta, ovo samo ruke, noge.
i telo. Nekako, staviš dve pritke ovako. Ja kad ovako. Sam bio mali, kad sam crtao, kao ali svi su da crtam, ja uvijek počnem od nogu, pošto bi to nekako najlakše, pa onda glavu na kraju nekako. I ima smisla. Smandrljam. To mi nekako teško bilo konju da nacrtam glavu, kako bi. To mi uvijek, znaš kao rep, dupe pa i noge. Pa pogledaš svoj gledalo, pa nacrtiš jebente. Odlična ćalefora. Dobro. I... ti to uradiš prijemni, a kako si se spremao? Vežbao si isto da gledao si nekog i vajao ili? Da, imali smo modela isto, crtanje, vajanje po modelu, ono, super. Vežbaš sad, tu crtaš ovako, onako, postavljaš postavka da sve bude kako treba da stane u format. Mislim, kreneš od tih nekih osnovnih stvari, kompozicija, pa onda tako dalje, planovi, ono, likovne neke vrednosti osnovne da zadovoljiš da budu deo crteža. Dobro, da se obično kreće od nekih realističnih stvari, tipa kao da izvajaš čoveka, pa onda ideš u neku abstrakciju da, ili... Da, prvo kreneš ono oko da napraviš, da kažeš, što ga napravio, salio ga, sam što ne progovori. Napraviš prvo oko, nacrtaš, pa onda uzmeš, napraviš zenicu, ono, i onda trepavice, kada ono uradiš sve dlaku po dlaku, onda si ga ošurio, onda je ono... Pa, čekaj, onda si završio prvu godinu. Onda si prvu godinu položio. Prva godina, oko. Oko. Ne, ozbiljno, kako ide taj razvoj, mislim na fakultetu bar je ono. Kao se kreće prvo od tih nekih kao na osnova? Na fakultetu ide ovako, prvo i drugoj vajni, prva, druga, tu radiš figuraciju. Ovaj, znači, tu ti je sve jasno, imaš... čoveka koji pozira, radi se po modelu, crtež, skulptura, radiš prvo portret, pa onda posle ljudska figura, mali akt, srednji akt i na kraju veliki akt, prirodna veličina. Ovaj, da. I tu ti je nekako, to je na našem fakultetu, kako se zove? Kako se na fakultetu primijenjenih umjetnosti. Ovaj... Na ekonomskom nije tako. Na ekonomskom nije, tamo prvo naučiš kako da napraviš ovu kasicu, pa da izračunaš tamo kad izvadiš papirče, koliko da odvojiš za vodu, ti nastane zelo. Da kupiš i leba i sleba, da trošiš sve na jedno. I malo da si uštedi. Pa to štednja, ekonomija, ovo ono, znaš, kalkulacija. I dobro, znači prvo radiš to, a onda radiš posle... Radiš prvo figuru i tu ti je sve jasno, kažem, posle toga, treća, četvrta godina, tu si slobodan. Imaš pravo da radiš bukvalno što hoćeš, šta to znači, možda radiš, krećeš polako da radiš sa materijalima, drvo, kamen... A prve dve godine radiš samo u glini? Samo glina, gips, da. Znači, izvajaš nešto, posle se to lije u gips i to ti je to. Onda, znaš, učiš da radiš, da praviš kalup i to su neke osnove, od toga sve kreće. Posle, kažem, možeš da radiš svašta nešto, upoznaš se sa... novim materijalima, drvo, kamen, metal, poliesteri, epoksi, smole, zavisi ko sad šta hoće da radi. I tu si slobodan, već dolazi neko tvoje razmišljanje, eksperimentišeš, tragaš da vidiš šta te zanima, kakva je rekonstrukcija? Dekonstrukcija. A, dekonstrukcija. Može i to. Svašta nešto kaška, znaš. Ako te to interesuje, može i to. Da probaš da nađeš neki svoj, kako se zove? Izraz. Neki svoj izraz, nešto, znaš, nešto novo da tu baciš, da vidiš šta kao te zanima. Kao Picasso, onda nije oko ovde, nego je ispod miške. Staviš ga malo dole, nije, pa onda ga malo pomeriš, pa može i ovde, i ona. Tako da, može ovako, može i onako. A koji ti materijal najviše voliš? S kojim materijalom najviše voliš da radiš? Pa nisam se nešto sad kao vezao za neki materijal. Meni je interesantno da radim, znaš, malo ovo, malo ono u fazonu da menjam, jer, ne znam, svuda je nekako drugačije, znaš, na kraju. Volim drvo, volim kamen, nemam pojma, eto, na primjer, eto, ta dva neka budu kao, ono... Šta je najteže u kom materijalu se radi? Najteže s ljudima, u stvari, se radi. Pa da, ali nisam još probao, mada... Ne znam sad kako bi to bilo. Možda sa životinjama, to ono kad uzmeš svinjsku jednu šniclu, pa uzmeš da ono, znaš... Kako se zove onaj? A to više vezano sa, znaš, za roštilj. Da. Kao, čekaj malo ono... A čaj, pa ti onda sigurno mnogo dobro praviš pljeskavice i će ovako. Usto, pravim pljeskavice, pa to kad bacim na rešetku, samo cvrči da prostiš. Sve kaplje. Čekaj, sad ti od kako si završio vajarstvo, kad se sprema slava, jel ti napraviš ono bure, grožđe i to za kolač?
Da. I ja sečem pečenje, isto. To imam jednu specijalnu alatku, to sam sam ono kako se zove, napravio, naoštrio i onda ono, znaš. Imam jedan sto kao to i tu vašta si ga ti napravio. Dobro, ti se zajebavaš, ja te sad ozbiljno pitam, jer napraviš bure i ono da izgleda onako. Kako bre bure? Pa za kolač bre. Koje bure? Koje ti kolač praviš bre? Koji ti kolač jeo bre? Pravi se krst bre. Ja kad sam mislio na bure, ja sam mislio ono kad presečeš pola bureta dok kreneš prase, ne znam sad, znaš da ti to misliš? Kako bre, znate šta je slavski kolač kad ima grožđe, ono, ne, ukrasioni? Pa dobro da, aha, ti misliš na bure kao za grožđe, za vina? Ha. Aha, aha. Ne, pa ja, ja sam vidio obično krst samo. Jednostavno. I goluba i ono. E, sad i goluba baš. I golubče. Ću vam pokažem. Na vašem fakultetu se onda mnogo troše materijali. Jel vi kad od gline nešto napraviš i posle završiš, ali oni posle tu glinu umešaju pa daju drugom nekom? Daju. Jel to može? Obom pored tebe. Sad si ti na redu, da vidimo kako ću sad ti da stiskaš ja, u glinu. Ja ne bi dao to da radi. Ja ne bi dao. Da ja napravim nešto i posle da se pomučim da mi oni to rastope. Ne, to se stalno obnavlja i tako dalje, znaš. Odradiš nešto, zbog toga se radi kalup, skineš otisak i posle toga to što si izvajao, pošto je glina mekana, znači ti sad moraš da to odliješ da bi imao u nekom čvrstom materijalu, odnosno prelaznom, gips je prelazni materijal za nešto dalje. Uh-huh. Onda ti to imaš u gipsu, a ovu glinu samo vratiš nazad i odložiš je tamo gde stoji, odnosno... Gde si je našao, staviš? Gde si je našao, tu jedno spednog drve, to onako iskopaš malo i opet je vratiš tu i kažeš, to će da uzme sad jedno, neka, sad će da dođe neka za, čuti. Da pokupi, neka čuti, tu malo neko stoji pa će da... Ono... A ti u glini praviš kalup zapravo? Ne, ti u glini praviš, lupam, portret, dobro. A kalup posle praviš... Kod majstora. Ne, ozbilj, ne znam od čega se pravi, ne znam kako uopšte taj proces ide ceo. Aha. Da. Od? Gips. Aha. Znači ti od glini napraviš, ono, lupam glavu. To ti glavu. Ono kad hoćeš da napraviš prekidač, pa ono štemuješ zid, pa ono malo pritisneš kabel, gips. Znaš ono, čekaj malo da špaklicom da, znaš, da pridrži kabel. Da. To znači napraviš od gline nešto, pa onda od gipsa kalup i onda ti posle možeš to drugi materijali da praviš to od drugih materijala, da? Da, ali aha. Za početak gips. Dobro, okej. Okay. I kalup je od gipsa, odnosno negativ, i pozitiv je od gipsa. A, dobro, mi se onda... Zato možda malo deluje čudno. Ne, ne, sad smo ušli u tu terminologiju negativ, pozitiv. Da, nisam znao kako da te malo pitam, pa trebalo je, jebi. Pa dobro, ali dobro, mi nismo za to stručnici. Nema veze, pa viš, pa kako. Al posle ovoga će da budemo. Pa posle ovoga pa kad kažemo da pozitiv, negativ, ovi svi. Ima da bude, na, ima pre. Tamo da piše biste. E pa evo i bisto, bre, imaš bisto. Ima e, pa vidi. Ali to je ova sa ekonomijom što pravili, to je kasica bisto. A, kasica, pa dobro, ima i funkciju. Da. Nije samo da stoji u vitrinu. Super. Pa dobro, a znači, ajde, znači praviš na faksu prvo to, šta onda posle ide? Pa ti rekao čovjek bre, ovaj... Gvožđe? Nije gvožđe, u... Da bre, ti ne drvo slušam. Bre. Drvo. A šta praviš ti od drveta? Ne, ja. A? Ja sam pravio kad sam bio mali Harry Potter štapiće od drveta. Pa eto, to isto nešto. Vajanje. A onda sam uzeo da bi napravio malo više da budu fazonski, ono nešto, kako se to zove... Kao neka isto masa, kao neka glina nešto, ali ne znam šta je. Pa to isto možda maš da oblikuješ nešto da radiš od toga. Ali ne mogu se setim kako se zove, nije ni bitno. Ovo što sam teo da te pitam za materijale. Recimo, rekao se voliš da radiš sa svakojakim materijalima, ali da li do nekle materijal može da te ograniči šta možeš od njega da napraviš kako, znaš. Ne možeš od svih materijala verovatno sve da praviš. Ne znam da li sam se lijepo izrazio. Otprilike te razumem. Da. svaki materijal ima neku svoju, znaš, i težinu drugačije predstavlja to nešto, to, znaš. Da. Drugačije će da izgleda nešto u jednom, u drugom, u trećem, znaš. Ali sad zavisi koliko je forma kompleksna i nešto, znaš. Možeš na osnovu toga da se opredeliš, znaš. Da. Ako je nešto možda previše rustično, možda je bolje da bude u nekom drđem materijalu, da možda, znaš, ako je možda ne bude, ne znam, krto ili nešto da se ne odlomi, možeš, tu, znaš, treba i o tome da se razmisli, ali u suštini, ne znam, radiš bre ono šta ti se sviđa. Šta ti se sviđa, da. Jer ako imaš
ovaj, ako si ti to zamislio, znaš, napraviš skicu i kažeš što bi bilo dobro da bude u tom materijalu, onda se, ne znam, onda pokušavaš da to izvedeš i da bude baš u tom materijalu kako si ga ti zamislio. Mm. Mada nikad se ne zna, neki put se desi nešto interesantno, znaš, zamisliš ga u jednom materijalu pa kao, čekaj da probam nešto, pa možda tu ispadne nešto skroz treće i kao uvidi ovde u stvari je još bolje nego što sam zamislio. To je još... Naprimjer, kreneš da klešeš kamen i zapneš jednom i odlomi ti se nešto što nisi teo. I onda kažeš, čekaj, ovo ne, sad ne možda bude konj. Sad je najlepak. Da sad najlepak da zalepimo. A ovaj, kako tebi padne na pamet, dobiješ ideju kao šta ćeš da praviš? Mislim, jel ti vidiš nešto pa kao, ajde sad ovo da napravim, ili ti padne nešto na pamet levo pa onda praviš? Kako to ide? Pa to je sad već pitanje. Neko, ono, ozbiljno. Odakle crpiš ideje? Da, najgluplje pitanje. Znaš kao, šta ti inspiriše i to? Ne, još za šta ti inspiriše, ali kao... Inspiriše te, da, sve ti inspiriše, brate, ono. Svakodnevno okruženje, razni ljudi, porodica, ovako, ovo, ono, znaš, sve živo može da ti inspiriše, razumeš? Uvek u podsvesti nešto nosiš i tu imaš nešto, znaš. Onda, u zavisnosti od senzibiliteta, znaš, možda čak i karakter ličnosti, znaš, da li si možda onako, kako da kažem, agresivan, impulsivno reaguješ ovako, onako, možda od toga zavisi kakvi ti se oblici sviđaju, da li više voliš neke oblike koji su napadni, možda onako oštri ili više nešto da je onako oblo. Svedeno, oblo, da kažem, opet se, što nešto, ja to oblo, oblo svi izgleda. Ovdje smo ljubitelji oblo. Znaš, to je vrlo interesantno i onda, znaš, kad vidiš, znaš... A čekaj, misliš da to sve dosta ide iz podsvesti? Mislim, ja ne znam kako pa, je uopšte ide, generalno mislim, ono... sve te apstraktne stvari, kako dođeš do njih? Je li to kao kreneš, radiš nešto neko... Dođeš radom, brate, crpiš inspiraciju, uzmeš, praviš skice pre toga i crpiš ideju, znaš, razmišljaš u neko, vodite nešto, znaš, ta to, kako, podsvest. Kako, u kom smeru razmišljaš kad radiš skicu, na primjer, konkretno kad radiš neki apstraktni oblik ili nešto? Mislim, da ti kao sediš, znaš, žvrljaš ili... Da, neka bude i to, ajde, eto, najprostije sedneš i žvrljaš. Ali tu uvek nešto vodi, znaš, kažem ti, ako, znaš, nećeš možda da kreniš da žvrljaš nešto što, ne znam, što te ne privlači, lupam, neki kao, ne znam, neki šiljak, lupam, kao, opet, ajde, neću taj oblik, kao, neću baš to, znaš, nego opet... Nego nešto oblo. Sad smo ga priterali sa oblikom. Ne, ali to se da, znaš, kao kad sediš, ono, žvrckaš nešto i kao ali, nekom pravcu od da pričaš telefonom. Od toga krene, znaš, uzmeš blokče, crtaš i, ono, razmišljaš i crtaš i, znaš, izbacuješ znači, to iz sebe i... Znači, ipak kreće od crteža. Kreće od skica, da. Aha. Možeš ti to posle da uzmeš i da napraviš male skice da, od gline, plastelina, da vidiš ipak, pošto kažem, trodimenzionalno, da vidiš kako izgleda, opet bolje ga doživiš na neki način i tako dalje. Kad je skica onako mala, sveža, vidiš kako to izgleda, šta bi mogo da izmeniš, tako dalje. Posle možeš tu skicu da preneseš na nešto veće, da bude u nekom drugom materijalu. Super. Od toga kreće. Ali teže da se radi kad je nešto malo ili kad je veliko? Pa zavisi, nema. Mislim, kad radiš tu skicu, ako je praviš ovolicku, a treba da posle, mislim... Ako ti se tresu ruke, onda ne... Ako ti se tresu ruke, znači da, brate, nešto si tu mnogo... Možda si radio s nekom motorom testerom pre toga, pa malo treba daš kod lekara, malo ima. nisi ti zdrav. nisi ti zdrav. Da. Najteže je da ti preneseš skicu... na nešto veće, ali da zadržiš taj dah i tu energiju koju ta skica nosi. Jer je ona sveža, nemaš male i znaš, sveži su potezi i tako dalje i onda je poenta da to probaš da preneseš na nešto veće. Jer možeš vrlo lako da ugušiš nešto, znaš. Treba da ima tu svežinu. E, to je, znaš, onako... Koliko su u tom procesu od kad tebi dobiješ, od kad dobiješ ideju da nešto napraviš do konačne verzije, koliko se promena desi, je li je to što si ti zamislio na početku uvek ono što dobiješ na kraju ili se možda... Ne mora da znači, može da se menja u toku rada. Može i kad dođe, znaš, kad se to prenese,
i kad je u nekom drugom materijalu, kad je veća dimenzija, možda negde, možda nešto izbaciš, možda nešto da, možeš da, znaš, nikad se, slobodno je, brate, ono kao, pustiš se i... Kao dobio si tu neku, ovaj, neku ideju uvek, pošto je to dug, dug proces, jeli, možda se nešto izgubi, nešto dobiješ drugo, na kraju... Nikad se ne zna, nema pravila, nije striktno da mora da bude to, da, baš to i to, znaš, mislim... A radiš uvijek jednu stvar odjednom ili nešto ti pade na pamet pa to radiš ne znam koliko, mjesec dana ili ono ili... Nema pravila, možeš uporedno da radiš. Kreneš jedno jer kao sad me to, sad sam u tom dahu, u tom duhu, znaš sad ću to da izguram do kraja, ali možda kroz taj dok radiš to možda ti se javi nešto novo pa kao daj sad da probam nešto drugo da smislim i kao vidi sad što mi se sviđa to pa ću da krenem uporedno, znaš nema... Nema pravila, nema, znaš. E pa dobro, zavis. Dobro je to. I da, možeš da skačeš, krenemo nešto, jedno, ja isto drugo, kad krenem da radim nešto, pa me onda malo dosadno pa krenem nešto drugo. Da. Sad da, tu tešilo. Da, dobro, čuti. Nisam, znači, nisam samo neodgovoran. A dobro, sad kad smo u tom, da se nadovežemo na ovu priču, prvo da pomenemo si imao samostalnu izložbu koja je, sad u stvari, kad će ova emisija da ide, ali... Ali već je završena, ili ne? Emisija. Već je završena emisija. Sad ovako pričamo. Čekaj da se čuje. Alo. imao si samostalnu emisiju. Mislim, ajde možeš... Emisiju, bože. Ajde, možeš i ti sam da kažeš to da... Ne, kaži ti. Da nešto ne pogrešim. Da nešto ne pogrešim. Neka meni se sviđa, da vidim kako zvuči. Ajde ti sad. Imao si samostalnu izložbu u SKC-u. Kako je beše organizmi i... Sklopovi. I sklopovi. Jeste. Dobro. Sad, generalno što se izložba tiče, ona mora da ima neki isti koncept, ili tako, ne može da imaš... Mislim... Pa uglavnom ne može baš da bude vašar, ono kao znaš. Pa smislu... da i vašar nije loš, mislim, ljudi vole. Nema tu ništa loše, nego kao, znaš, ipak bi trebalo da to ima malo smisla. Pa da se drži da sve bude u nekom, ono kao... Pa iz jedne serije, da kažeš, da. Te serije, koliko ti recimo to vremenski traje, ono da te drži jedan isti koncept? Da kao radiš na isto, da može to da se sklopi u nešto što ima neku celinu kao za izložbu. Konkretno, ovo trenutno što radim ili pitaš to pre što sam... Pa recimo evo za ovu izložbu. Za ovu izložbu. To sam krenuo, eto, od 2018. sam krenuo i eto, dve godine je znači taj period. I onda... To što sam radio baš konkretno što za dve godine možda kažeš da si imao neki, da kažem, koherentni neka interesovanja i da ti non stop kao to... Vodilo ka istom tom da može da, da se sve... Da, vodilo me ka istom, da, ono. Istraživao sam, tražio, onda sam na kraju došao do toga i eto, to je nešto što me trenutno interesuje i dalje sam u tome i nastavljam za sad, još me to ono drži, loži, što kažem, i onda, znaš, nastavljam istim duhom, istim tempom. Dobro. Ima onaj, ja sam već i pričao sa vam o onaj Daniel Arsham, kako se već... Čita to. Jeste, ti ga stalno nešto pominješ. Pa pratim ga na Instagramu. On ima taj neki koncept koji koliko već ono 10 godina sve jedno isto radi. Mislim, u principu samo su drugačije one, taj neki kristal koji kao iz neke pukotina. Pa dobro, znaš. Mislim, kako se gleda na to, kao on već koliko godina radi u principu isti koncept, samo... Pa kako se gleda, mislim, sad pitaš moje lično mišljenje kako ja gledam, pa da. Kako ja gledam? Da. Pa, brate, ono, gledam, uzim, ono, ko listam, čekaj da vidim šta ima, ono, da vidim da li ima nešto da lajkujem, ovaj. Pa ne znam, mislim, kako, šta da ti kažem. Možda je meni to malo negativno, znaš u kom smislu. Pošto ti kažeš, eto, vidiš, eto, i ti si primetio da radi jedno te isto, najbolje da to bude dinamično, da znaš, moraš stalno da dodaš, da ubaciš nešto novo, da stalno skačeš sa jedne strane na drugu, da stalno istražuješ i eksperimentišeš, da uvek to bude iznova nešto skroz novo, inovativno i da bude zanimljivo, znaš. Ima više, veće dinamike. Eto, to je moje mišljenje, na primjer. To je najbolje, da stalno istražuješ i da kao... Ali on je očigledno našao da tu ima para u tome i da... Pa dobro, mislim, verovatno, nemam pojma. Ali možda njega to još loži i on neće sad da se... Ono... Možda ga samo malo duže drži. Možda ga duže drži. Če da ga pusti. Ko, brate, mene ovo još drži. Mene ovo drži, ovo idem ovde super. Dobro, a kažeš u tom ima para, a? Pa je li ima para dosta u vojarstvu?
Ne znam, evo Zdravko kaže ima, ovaj, tamo što gleda ovoga kaže ima. A dobro, on je Amerikanac je. Pa dobro, mislim... Pa jeste dobro. I to. A recimo sad ova tvoja izložba, ona je bila, je li bila prodajna ili je samo bila ovako... kolokvijalna? Izložba koja je izložba? Ona su, da... su sve kao prodajne izložbe? Nemam pojma, iskreno mislim da jesu. Ono kao, verovatno jesu. Mislim, ne znam, ima kao, ako se radi baš prodajna, naglasi se kao prodajna izložba, aha, ali podrazumeva ali kao se možeš da dođeš, vidiš ga žuo, ovo interesuje mi se sviđa. Se, naravno, da. Jel, u stvari, na kraju, se... možda, eto, kao možda ljudi i imaju zablodu, ne znam. Mislim, da, možda. Što neko pitao kao u fazonu i raspitivao se kao, ovaj, jel nešto može da se kupi i tako dalje. Kao, brate, naravno da može. Ovaj... Samo je pitanje da li ti imaš pare za to. Samo da reši kesu. Druže, ne znam da li ti imaš pare za to. Da ti kažem. Kako to prodaješ, preko računa ili ma u cash? Ovako, samo ti kažem, toliko... Nosi. Se sviđa i ovo. Evo, i ovo ti dajem za... A kako je to, na primjer, mislim, ja nisam umjetnik, ne znam, da jesam i da ne znam pravim tako i da hoće nešto kupi, ne znam kako bi se osjećao da prema tome. Mislim, ili si uzunumo dobro što god ili kao malo... Da, si, da neko pa da kao da, ti... da hoće ti kupi, da to kao opet ti si to napravio nekako. Imaš, aha, povezan, mislim, si, vezan si za to, pa kao, mislim, vezan si ili nisi prodam. Vezan, pa ne, mislim, nema pojma, znaš. To, pa, ne mogu to ti prodam, to mi kao, znaš... Pa da, ne, nego kao, ne veze, nije ti žao možda, nego kao... Prodaš, ali opet, nemam pojma, neki, nije možda jedno. Nije ti sve jedno, znaš, ne znam kako ti ide uopšte. Pa zavisi, brate, ono kao, mnogo kako su ova pitanja, brate. Mnogo su komplikovana, nemam pojma. Što ste vi zakomplikovali sad stvarno? Pa što, stvarno, mene to isto interesuje. Mnogo sad udarate na emociju. da. Jer mi se jao Zdravko da snimi film, kako bi tebi bilo da prodaš? Da mi ga neko uzme i da ne mogu više da ga... Da ga gledaš. Da ga gledaš. Ili da možda ga gledaš, ali samo na... Pa dobro, film se gleda. Kod nekog kuće. da. Pa ne, mislim konkretno da mene neko uzme film i da više ne mogu da ga vidim, kao ga odnese kući i to je to. Pa dobro, tebi barem lako možeš uvijek da ga klikneš na play. Pa dobro, znam, dobro, ali mislim... VHS kasetu tamo staviš, brate, u ovaj regal i tu ti je. Ćuti tu, vata prašinu. Pa dobro, baš zbog duneš. Toga te i pitam, ali to razlika. Da, o skulpturu ili ne znam, ko slika ili nešto, to je malo drugačije te plastične umetnosti, jes. Pazi... Ako ti se nešto baš mnogo sviđa, a neko se baš zalepio i hoće to da kupi i da priušti, ovaj, možda može i to da bude lepo, nekog si mnogo dobro inspirisao i u fazonu je, brate, ja ovo moram da imam, mene ovo mnogo inspiriše, ja kada ovo vidim, ja sam produhovljen, ja, brate, svako jutro ustajem, odmah se lepo osjećam, inspirisan sam, uradim sklekove, popijem kafu, umijem se. A su zainteresovani ljudi generalno za kao skulpture da nešto što nije po narudžbini? Što nije po narudžbini? Mislim da dođu. Konkretno je to vezano nešto za neku za kreaciju lično. Ako tako ne, je, da. Pa, brate, zavisi kako ko. Ovaj, zainteresovani su. Možda ljudi možda se malo iznenade kad je u pitanju cena, misle da košta možda malo manje, ali znaš kako, nekako... Mora da, opet ti otprilike znaš koliko to košta, koliko si uložio vremena, truda, rada, ideju da dođeš do te skulpture, do te forme i tako dalje. Znaš, radio si na tome, nije to sad kao super, sad će to napravim. Ne, dobro, to nego mislim, generalno iz tvog iskustva, da li su ljudi zainteresovani da nešto vide što je lična tvoja kreacija, nije došao kod tebi i rekao, hoću da mi napraviš bistu. Moju i to će sigurno da mu se svidi, pošto je došao sa tom namerom da... Da. Volao ti da imaš svoju bistu da. U kući. Ili kao dedinu ili babinu, nemam pojma ni ja. E, to je nego je nešto što si ti radio i sad, ono, mislim, si prodao neku svoju skulpturu koja kao nije bila... Konkretno sad? A, generalno. Sad vezano za izložbu, imao sam neke ponude, ali još nije ništa, nismo još ništa definisali. Kako treba, kažem ti, ljudi se raspituju onda kad je u pitanju cena, malo su mislio sam da košta malo manje, ali brate, ne znam, nekako, znaš, otprilike izračunaš i neku svoju dnevnicu, znaš koliko si radio, eto, to je vrlo jasno, nema tu sad šta nešto. Naravno, sad ako se baš toliko zalepiš, može tu da bude i neki popust, znaš. Možeš da govorimo. Što se dogovorimo, nešto vremena, me brineš ništa. Zove me ti sud u nedelju. Zove me ti sutra, brate, tako, se nađemo tu, ono.
Pa će vidimo, popijemo nešto pa da vidimo možda što može nešto, da se... Čemo nešto pa će sklopimo neku cenu, ne brinuš ništa. Ću ti napravim. Ću ti napravim. Ću evo, ja ću da ga registrujem pa... Ti ga registruj pa će da uradimo taj ates, da imamo taj plin, brate, to ti dobro, nego uz, uz brdo malo štuca, ali dobro, znaš. A šta tebi treba za posao i do kuće? Pa. Tako. Za kako to za ženu ti treba? Ma šta njoj? Šta njoj treba? Tu njoj mali auto se parkira, negde ne mora da razmišlja. Dobro. A jesi imao neke narudžbine, po narudžbini da radiš nešto? Po narudžbini... Pa imao sam nešto, eto te figurice neke sam nešto bi uradio, tu kao ali bi mogao da mi napraviš to, ali bi mogao to, eto to nešto odradiš, nešto sitno. Ali, ovaj, nisam još radio, na primjer, te, kako da kažem, grobljanske, ovaj... Pa grobljanske mislim na bistu, zbog toga, znaš. Aha, a što pa je da. To grobljanske, to je kao pa, grobljanske? Znam se gde stoji, mislim, ono, dobro. Zamisli ono kao hoćeš da iznenadiš babu, da je kupiš bistu, ona, ono, šta si vi to kupio? Dobro. Tako da nemojte se. Babama i dedama da kupujete bistu. Prekrsti se, dođe, kaže, ti to meni slutiš. Da. Veš i tamo nema to šamari. Ovaj, tako da ono, nisam joj... Pa pazi, ja sam... Relativno skoro, evo, ja sam sad, u stvari ostao mi je još master rad i onda sam konkretno gotov sa fakultetom, ovaj, tako da sam bio i na fakultetu pa nisam se, znaš, bio sam vezan i za faks i nisam se preuspustio 100% u biznis, tako da, verovatno će biti, ono... A šta ljudi naručuju da im se napravi? Znači se figurice neke, kakve, šta li pravi? Pa svašta, brate, onda dođe ti, znaš, šta ti god padne na pamet, nema, znaš, kao ne znam, ljubitelj sam... Gospodara prstena. Lupa, gospodara prstenova, da. Hoću da mi napraviš to, Froda, ajde, možeš. Koliko ćeš Froda, ovoliko, ovoliko. Da, tri Froda, koliko. Tako dolke. Znaš, e sad, ljudi mislim, sad nisu ni sigurni, šta, ajde, hoću to. Oni sad nisu, ti naravno tu možeš da mu predložiš ovaj, od čega bi to bilo, znaš, da, njemu da, možda da. Nije ni bitno, na kraju krajeva ni se on nešto razume, hoće da njemu to stoji tamo da bude tu, hoću da bude te i te ono, veličine, da, dimenzije, da. Ovo ono, i možete da se, znaš, ti mu predložiš, to bi ti najbolje da bilo da bude od tog materijala, da, da, od, znaš. Da, ja gledamo i neki ljudi koji gotive, ne znam, tu epsku fantastiku, tamo, vole da oni prave vole figurice, tih, da, znaš. Nego ono je zajebano ako su, mislim, koliko god da su tako, ne znam, koliko toliki figurice, šta je zajebano su oboj, jel, mislim se ti, jel, i to spada u domen vajarstva ili tvoje neke struke ili ne, ili je to pot, nešto skružljivo, mislim. Ne spada, mislim, to je mu, znaš. Ili mora da se doplati sad, da ga obojiš. Ovaj... Ako se radi serija veća, znaš, nećeš da, bolje ti je da kako se zove, da platiš nekog da radi da, to da, nešto, boli, da ti radiš ja ti to što ti je onako bliskije i stručnije, znaš, na primjer. Sad ako je nešto unikatno ili ovo možeš ti da uradiš ceo posao, sve zavisi. A imam jedno konkretno pitanje. Šta si hteo, izvini koliko, čekaj da izvadim note sa vama da zapišem. Pošto ti je. Ne, vezano za ovaj... Za kapiju, lavče. Lavče. Koje boje? Na koju stranu da gleda? Jel to mora u gips ili može nešto da bude metal neki, od prohroma? U bronzu. Kako se rade bronzane figure? Bronzane figure se rade ovaj, u livnici. Znači to da, šta je ispod, nije ona cijela u... Jel ona u... Nije cijela, brate, to ti je tanak liv nekih, ne znam... 5 mm lupam. Aha. 5-6 mm je debljina ovaj. A šta je unutra? Gips? Unutra je ništa, ona je šuplja. Šuplja? Pa da, pa kad bi bilo teško ljudi. Pa ne, bilo bi teško, ali kako onda se ne pukne? Ako 5 mm. Ako pipneš? Ako pa 5 mm. Ako nešto, ne znam, kađaš kamenom. A nije, to je bronz. Mislim, ne znam koliko je jaka bronza. Pa ja jedino da nešto, da mi malo prošetamo tu negde do... pa da vam pokažem. Malo da vidimo, ono, da uzmemo neku... pa da vidimo. Kabernicu. Ima sad tamo oko skupštine se pokupi, kao ono, pa će... Aha, da bom, ima. Ovaj, kako to otprilike izgleda? Lupom, neko ti naruči portret, ti to izvajaš, odliješ. Mhm. I onda imaš, onda je to u gipsu, ovaj, kad dobiješ pozitiv od gipsa, to je tvoj posao, odnosno moj. Aha. Ja taj gipsani odlivak nosim
kod Livca, odnosno odem do Livnice, odnesem to kod Ljubiša. Kod Ljubiša. Ja to odnesem i kažem hoću da, znaš, hoću da volijemo bronzi, okej, okay, dođi za toliko i toliko dana i oni ti to odrade i to je to. Košta toliko i toliko. Eto, super, to je, nisam znao da je šupno. Znači, to ti je postupak od, eto, neka bude od narudžbina do, brate, spomeničke skulpture. Mm-hmm. Isti je proces. Znači, isto, glina, gips i Livnica odradi ajde, dalje. Ajde, pobednik u bronzi. Bronza, pa da. I šupalj unutra. Šupalj, mislim. A kosovska devojka? Čuje se. Pong. Jeli, a kosovska devojka? Kosovska devojka, ona je onako mesnata unutra, ne verujem da je šuplja i mislim da onako ima je, znaš. Al to čovječ. A šuplja bre, sve šuplja čovječ. Znaš ti ko ima najtvrđu sisu u kruštu? Ja. Da kucnem u drvo. A bi volao da napraviš neki spomenik? Pa volao da mislim. Da negde ono to stavio. Negrobljanski. Kako bi spomenik napravio? Ne da, ne daj bolje. Nego neki u gradu da bude u centru grada. Kako bi spomenik napravio da možeš sad da biraš? Da ti kaže, evo, imaš... Ovde napravi spomenik koji ti... Gde bi mogo napravio... Da. E, dobro si napravio ti ovde sad za sebe što ovdje. Gde bi mogo Kruščicu se napravi spomenik? Pa dole kod mlina možda. Nego sad stavili u fontanu. Nešto umjesto fontane. Pa on može vodane, pa ono može da piša iz nje voda. Znači samo da digne nogu. Otprilike je to tako nešto mi interesuje. Da to bude ovako s ovom fontanom, da ima smisla, malo ovako nogu da... Mora to da se uklopi. Tu. Sad je već pa kako treba. Pa ne stvarno koji bi bilo dobro... Dobro mesto. Mesto, da. Ne znam. A, si razmišljao o tome? To uopšte ne interesuje. Pa ne možeš da razmišljaš u tom pravcu kao, znaš, što mi se ovde sviđa, tu bi mogao ja da napravim nešto, daj da dođem da ga odradim. Znaš, postoje konkursi i onda... Dobro, to su formalne stvari, ali ti neko kaže sad možeš, evo da hoćeš u Kruščicu da napraviš spomenik. Nisam o tome razmišljao. A šta bi napravio, ni to nisi razmišljao? Pa krasiti, brate, verovatno bih teo možda neku svoju skulpturu. To. Ovaj, znaš, mislim... Pa svoju neću tuđu da uzmeš. Ne, svoju kreaciju u smislu, da ne bude figuracija ili nešto, aha, znaš, što je kao, znaš, nego bi možda neku svoju, eto, kažem, nešto svoju nešto. Uh-huh. Neku sebe svoju, da napraviš. Senzibilitetu. Da, sebe. To već imam tamo u Avliju, kod mene imam 3-4 metra. 3-4 komada. 3-4 komada, puna Avlija. U različite poze, kao one igračkice iz Kinder Jajeta Pingvini, oni pa kao jedan je konobar, jedan je, ne znam, pevač. Jedan jednoga tamo kao kosi travu. Ovo jedan mlati šljivu. Dvojica vataju čevi. Treći se napio, leži. To leži. Obeznanjen. Eto tako. Kad bi pravio sebe, u kojoj pozi bi napravio sebe? U kojoj pozi? Pa mislim ono, kad bi svoj spomenik pravio šta bi napravio. Ja bi na primjer do kruča. Negrobljanski, kažem opet. čovječe, teško pitanje. Možda kako vozim bajs. Dobro. To bi bilo dobro, a? Odlično. A bi stavio pravi biciklu ili? Ma jo, bro, našao bi negde. A od čega bi napravio? Da bi uzeo stvarno pravu biciklu ili bi izlio to sve? Iz jednog dela. Jel može to iz jednog dela? To bi bilo baš zajebano. Pa zavisi, mogli bi taj bajs da se nekako stilizuje pa da bude, aha, naš, onako sve to da bude lepo, da se uklopio. Jer one žice na točku bi baš bile zajebane da se napravi. Da si izlio. I to bi već išlo direktno u materijalu. To će Ljubiša razume. To vidiš, dobro to pitanje. Ja bi sad definitivno kako sedim i jedem nešto. I ručiš, pa dobro, nije to loše. Pošto bi koštalo to da mu da mi odradiš? To ćemo posle. Da, nećemo sada pričati. Ali može, izvodljivo je. Jel si to teo, a? Nego znaš šta možda bude zeznuto. Staviš sebe čovječe kako ručaš, pa ne daj Bože, sa njiv dostaneš, tako što jeli bre, znaš, se uplašiš. Da. Moj, molim te. Ali bi i na sise bi neki stavio sebi. Što bi sebi stavio sise? Ima već. Kad već to voliš. Kad već to volim. Moji sad dodaješ. Stavio i dodaj, kao, evo, stalo mi nešto materijala od ovoga, ma stavim eti tu, ne daj te jer je tri sise. Jaj, oj. Piš. Dobro. E, a što su one voštane figure u Jagodinu na Kološu?
a što si ti stavio te slušalice? Šta ti to, a čemu ti to služi? A što ste stavili te slušalice? Šta slušate vi tu? Pa slušamo nas i tebe. Pa vi mene čujete. A? No, znaš kako te ovako bolje čujem. Stvarno? Mm. Tačno. Ne, tu sam već, gledao sam vašu emisiju. Šta ste mislili, da uopšte nisu ni priključeni? Ne bro, ja rekao to stavili onako kao vidjeli. Mi videli, videli smo. Zonu, znači. Ne. Ne, to smo biljku stavili jer smo videli. A ovo što nam treba. Ma da meni ovo je malo prikidio. Nego ćete vidjeti da pogodimo mi ovdje neki posao, vidim kad ste već krenuli sa tom dekoracijom. Ovdje nam je malo prazno, mogla bi tu jedna skulptura. Mož, recimo tu, da, pa, bi, da stane, mogli. Ne znam samo čega. Bož, to možda ćemo da mikrofona. A? A možda, možda se napravi nešto da bude industrijski onaj dizajn. Može. Da to bude i da ima i svrhu neku, ko što ova ima kasica, možda napraviš neku lampu. Da svetiš što se da sveti. Da, oči da nam ti palo neka to na pamet, evo možda imaš ideju sad. Za sljedeću izložbu. To je kao kad nama ljudi kažu šta bi trebalo u podcastu da bude. E, može ovo da vam bude, to bi bilo baš dobro. Eto koji mi sad njemu prije. Slušaj, ovo ti je. Znaš šta bi mogli da napraviš, slušaj. I onda ga Ziv kaže vas, e, si napravio. Si napravio ono. Ne, stvarno, one voštane figure, to nešto razlikuje kako se pravi ili su samo loši majstori. Ili znaš tog majstora pa neće sada pričati o tome. No, znam čovjek. No, otkud znam, brate, nemam pojma. To je malo drugačiji postupak, ali nisu sve loše, što, zašto ima dobrih, ono... U Jagodini. I lepih rešenja, da. Pa mislim, to, tu nema neke sad filozofije, treba samo da pogodiš karakter, mm-hmm. Jer to je bukvalno ono, u, znači, da liči, bukvalno. Pa to. Što skinu lik. Pljunut. Koliko je teško da napraviš, da preneseš pa, na glinu tu ekspresiju? Pa ne, ali kao, znaš, koliko ti treba da radi, koliko pažnje, konkretno kod portreta, recimo se, koliko vremena se utroši na, samo na... koliko je... pažnje, šta kao možda radiš još nešto drugo da to radi. Kao može prije. Nije, nego ne znam, opet ja gledam po sebi koji ide ono, me je mnogo bilo teško da crtam. Možda gledaš televizori da praviš. Da crtam lika. Kao... Da crtam lika. Pa treba vremena, zavisi. Ono kao, zavisi koliko je zanimljiv karakter, znaš. Je ti zanimljivi ljudi uopšte da to praviš, da? Ne, jesu, kažem ti, meni je to, kako se zove, čak mi dođe baš onako, baš mi se neki put kao radi, što bi sad volio kao da izvajam portret, znaš, kad mm-hmm. radiš jedno vreme, znaš, radiš nešto drugo i onda kao, što sam sad uželeo, ako radiš sve jedno isto, onda ti kao, brate, znaš, tako da, ja generalno volim figuraciju, volim da crtam, ja i dan danas ono crtam, ne znam, portrete, stalno dođe me ono da me mine želja, kao da, znaš. I ako trenutno ne radim to, ne znam, na primjer kroz skulpturu, ne pojavlja se nigde ovaj, ljudska figura trenutno, ali možda će neki put i da se pojavi, znaš, na neki način. Neka, kroz neku stilizaciju, kroz... Ovaj... Petomiljenih vajara. Ih, sad. Michelangelo. Upa, ja znam četiri već. A ne, to su slikali. Šta, stvarno to treba da... Pa ne znam, jel imaš? Pa imam, brate, imam, znaš. Da ljudi malo tamo potraže po Google. Da, ja baš ništa ne znam. Ja ne znam, znam Michelangelo i znam ovog Daniela Arshamba, ali Michelangelo nema Instagram, tako da ne znam da li je nešto novo napravio. Kako bre, nema. A? Kako ima bre u Vatikanu. Nisi. Da. To, da, kako to nisi vidio, čoveče. Ovaj... Ima i onaj Rodin. Ima Rodin. Ili Rodin. Da. To dva različita čovjeka. Ne, to je jedan isti čovjek. Ali nije ono što nije na Instagramu u zadnje vrijeme. Piše ono not found, ne znam što. Možda nije, možda nema interneta. Ne znam. Ovaj, pa da, jeste, eto, Rodin je jedan od njih. Ovaj, ima par neki, Konstantin Brancusi, on ti je ono više neka stilizacija, ono to trenutno što me zanima, onako svedena ovaj, forma i ta neka estetika. Ovaj, i postoje bre dosta ljudi koji su znaš, ta neka, da kažem, nova generacija, bukvalno preko Instagrama vidim neke ljude koji me baš dosta inspirišu. Ovaj, tako da ima tu uvek nešto zanimljivo da se nađe. Koliko je Instagram... Mislim, sad mi to, znaš, pitanje pet omiljenih, kao, znaš. Dobro, tri. Henry Moore, Anish Kapoor, eto, na primjer, isto neka stilizacija i, znaš... Jel pomaže Instagram, Facebook i te stvari? U... Da,
to je neko, mislim, neka promocija ili prosto da, ono, ja konkretno ne znam puno o vajarstvu i o tome, jel misliš da je Instagram, internet, da je to dobra stvar za, za neki sajt, konkretno da, tvoje, pa, tvoje struku ili je to, generalno, kako se zove, internet jeste, verovatno, nije verovatno, nego mnogo pomaže u smislu, znaš, pre nije ni bilo, tih društvenih mreža, mislim sve to preko interneta i tako dalje, možeš da se reklamiraš, da ne znam, stupiš u kon, da ljudima pokažeš to što radiš. Da. Na mnogo lakše možeš da dođeš u, znaš, da dođeš u komunikaciju sa nekim. Ali ima nešto što je baš kao predviđeno za, ne znam, ne verovatno ne konkretno za vajarstvo, ali nešto kao neka platforma koja gde možeš ono. Ne znam, mene ima ima dosta tih sajtova koji se bave tim nekim online portfolijom, ono kao napraviš svoj profil, aha, to ti i baš služi za to, baš konkretno za umetnost, izbacuješ svoje radove i, znaš, povežeš se sa raznim ljudima, pratiš neke stvari koje tebe zanimaju, koje su ti interesantne i tako dalje, ima dosta tih sajtova. Tako pa da koji to, su? Ja ne, ima Behance, eto, taj, to ti je taj neki, ono, ima ih još, nemam pojma, imaš sajtove za prodaju radova, gde možeš isto da, znaš, da imaš svoj profil i ne znam, eto. Što se tiče konkretno izložbi, koliko si ti do sada izlagao i, jel ovo nije sad tvoja prva samostalna? Jeste samostalna prva, ovo je prva samostalna, a u Kruševcu ono nije bilo samostalno? Nije. Aha. Pa pazi, ja generalno dosta pratim te konkurse i to i gledam što više da konkurišem, jer sam sad na početku, mislim da treba i ono, znaš, svu snagu usmeravam u tom nekom pravcu. Stalno, ono, kad god se pojavi neki konkurs, konkurišem. Imao sam, ne znam, dosta grupnih, ne znam sad koliko, nemam pojma, ali kao gledam, kažem ti što više. A ovo je bilo prva samostalna, konkretno ova u SKC-u, da. Eto, to mi sad prvo iskustvo, što se ono kaže da probijem lepo. Da. A kako ti je bilo prvo iskustvo? Pa lepo, mislim, generalno zadovoljan sam, fino je to prošlo. Jedino je, naš, malo bez veze ovo vreme. Odnosno taj virus i to, i onda je malo tu bilo nekih, znači nije sve moglo da teče kako je predviđeno, ali dobro, znači, znaš, sad zadovoljan sam. Ali ti sad tu izložbu možda ponoviš recimo u drugom prostoru neko? Pa možeš, znaš, jer možeš i da dodaš neki rad umeđu vremenu, ne moraš sad da, znaš, isto, da, malo da je osvežiš, da uradiš nešto novo, možda nešto da izbaciš, sad zavisi od prostora, neki put možeš samo par skulptura lupam u nekom određenom prostoru, možda je previše da izložiš sve zavisi. Možda mali prostor, pa ne. Možda je mali prostor, da, upravo to. Možeš samo polako, 3-4. Samo nemoj da oborite nešto. Nemoj samo nešto da oborite, pazi nemoj ti laktom da zakačiš nešto. Jedan po jedan da ulazi. Ono, deca prvi raz. Kad to ti pričaju. Šta je, ovo, smijem da pipnem. Truši, razbija. A kako ide to, rekao si, pratiš konkurse, to znači, izađe konkurs za izložbu. Kako? Izađe konkurs ili za izložbu, da. Sad imaš konkurse i za samostalne izložbe, imaš i za grupne izložbe, imaš konkurse gde možeš da se takmičiš, da, ne znam, uzmeš neku nagradu, možda konkursi za neko idejno rešenje, kad je u pitanju neki spomenik, da, nešto, da. Sad zavisi, znaš, možda neka nagrada, pa kao treba ono, da uradiš da, nešto. Da napraviš, to je zanimljivo, viš da napraviš pamet, kao Oscar, nagradu, recimo. Kao Oscar, samo možda malo, nije baš Oscar, ali a ko je napravio Oscara, da se zna? Pa Oscar, već. Pa Oscar Nunez. Pa nije on napravljen, tu su vjerojatno negde, ono, Našli. Ko daje ovo? A oni su vidjeli onaj naš Oscar opravda popularnosti i onda su uzeli, samo spustili ruke. Da. Samo je bilo ovo pola. Ali što je zanimljivo za nagrade, to je baš super. Jel imaš neku nagradu koju ti se baš sviđa? Mislim, nagrada, oblik skulptura. Nagrade. Skulptura nagrade. Vratno čudno pitanje, ne mogu da. Oblik nagrade. Ne znam, meni je Oscar onako. Oscar onako? Da. Ne znam šta još Poljeva ima. Poljeva i našto, podigo ruke. I gore ima nešto i da znaš, piše nešto. A znaš koje mi se ne sviđa nagrade? One što su staklene. Ono, gde da ti... Još ako su oštre, one... Da, i velike, beži, bre. Ako imaš decu u kući da oko i stare, razbi glavu. Daleko bilo, bre. Ima, bre, ona, kako se zove, Juliette Binoche. Njoj dete upropastilo Oscar, igralo se, stavilo ga u usta i ono, koroziju uvatilo. Ne, zazaj. I sad ništa ne može da uzme za njega. A znaš za Oscar da...
A ne, u stvari, taj što dobiješ, dobiješ, a ako hoćeš da, ako ti to dete usere, Oskar, mora da platiš 15.000 dolara da ti izrade novi. O, ozbiljno? Mm. Na šta sve neće da uzimaju pare? Izvini, tu si. Ne, ne, samo vi pričajte. Ne, ne znam, dobro, ne bi to. Znači, nemaš omiljenu nagradu. To nemam omiljenu nagradu. Jebem ti, ti bre. Kako bre, ne, kako bre, nemaš nagradu omiljenu, bre. Mora ja da pogledam. Plaketu neku ili imaš bar. Omiljenu. Omiljena nagrada, ono... U filmu, znaš ono, sekulo, mikrofon je vaš, prva nagrada, pečeno prase. Jel ima neko zlatno prase, bre? Zlatno neka prase. Neka nagrada. To sam nešto pomešao. Ali, ali to je genijalno. Ti možeš za, možda za pečenjadu u Stopanji na najbolje pečenje da bude, da bude ražanj ili prase na ražnju nagrada. To je dobro. I vrlo jednostavno ima smisla. Nama ne treba veliki procenat, može 3, 4, 5% samo. Može. Ili nek nam više ne naplaćaju kupus 350 dinara nego 100. Da, da, da. Ovo je svadbarski? Ma, a, ne, bre, salatu. Salata, salata kupusa 50 dinara. Na to nešto nije u redu. Nije u redu. Verovatno naravno. Je mislila da ste iz inostranstva. Pošto da pušimo, onda imaju drugu tarifu. Pošto smo pušili žitan. I pili smo div. Koliko ljudi kad dođu na izložbu, recimo tvoju, mogu da... Razumiju to što ti predstavljaš i da li uopšte i može da se, da kažemo, razume to ili ima potrebe da se tu bilo šta razume ili ne? Pa znaš kako, sve zavisi. Sve zavisi koliko je ko upućen, odnosno od, kako se zove, kako koga inspiriše i svakog inspiriše na drugačiji način, na svoj način. Ali generalno mislim da ljudi... slabo, znaš kako sad, kad pogledam naš kroz fakultet, malo je bez veze što na neki način umetnost je malo rezervisana, jer, znaš, vidiš na fakultetu mi dosta pričamo o tome, o skulpturama, o umetnosti, o, znaš, te vrednosti koje nosi skulptura, zašto je to tako, zbog čega, šta se vrednuje, da na neki način da vrednuješ ono što je dobro i što je, znaš, na neki način loše. Mm-hmm. Tako da je baš je veliki propust i možda bi to bilo dobro da je na nekom višem nivou umetnost kroz obrazovanje, počevši od osnovne škole pa kroz srednju i tako dalje, da to bude od starta da se malo više obrati pažnje na to. Bilo bi mnogo dobro i mnogo bi bilo korisno generalno za ljude, znaš. Znači, svi ljudi koji dođu, koji posete neku izložbu, nema veze, koji vide neko umetničko dele, mnogo bi im bilo zanimljivije da vide nešto i da otprilike znaju o čemu se radi, da znaju kao da vidiš što je ovo dobro, što je interesantno, što je dobro na ovoj skulpturi, to, da razlikuješ neke stvari, znaš, da vidiš kako je nešto... A i da znaju neki koncept u principu, da, pa, koncept, da, kontekst, da znaju kako mislim. Je nešto, da znaju, da čitaju to delo, da vide kakva je kompozicija, da kažu, wow, što je ovo dobro, kako je to promislio, mm-hmm. Što je lepo, što ima lep ritam, što to lepo, znaš... Da, pismeni da budu. Pa da budu pismeni, da. Znaš, bilo bi im zanimljivije i češće bi išli. Na neki način, zato kažem da je rezervisana, jer se ljudi nekako ograde u startu. Pa kao, jo, pa ja to ne razumem. Kao, Buraz, ja sam došao da ti ispoštujem, ali ovo nemam pojma šta je. Kao, znaš, pa ne znam sad kao kako da kažem. Nije možda problem u meni što ne znaš šta je, znaš, nego možda u tebi što nisi se informisao, što nisi, znaš. Ali je lepo da imaš tu svest o estetici i da kažem da se to gradi od malih nogu, ali to, znaš, to sve zavisi od našeg sistema. Možda bi bilo dobro, evo sad ovako banalno rečeno, možda bi bilo dobro da postoji neki kurs za to. Da, onako, da. Ne sad kurs da ti tu neko soli pamet, nego samo jednostavno da se malo više uključiš u to i da neke stvari više... A dobro, generalno da budu upoznati sa tim, da možeš da stavi u kontekst, ne znam, vidi da si ti radio... ne znam, dekonstrukciju nečega od pre 300 godina, pa da znaš šta je bilo pre 300 godina, da bi shvatio da je to tvoje nešto, neka postmoderna. Možda i to, da, pa dobro, to je znači od, moraš da poznaješ, da kažem, i istoriju umetnosti, da znaš, da poznaješ pravce, da vidiš šta se dešavalo i tako dalje, istoriju, pa da, naravno. A ti kad, na primjer, praviš neku skulpturu ili sad generalno možemo pričati o umetnosti, jel ti uvek imaš, zamisliš nešto i kažeš, aha, to je sad to.
recimo, napraviš skulpturu i ubacio si u nju neki, neki smisao i neko značenje i on ima samo to značenje. Ili prosto nekad nešto stvoriš što ti je eto, tako, zanimljivo, lepo, pa kao, eto, stoji, nema neko posebno da kažem, ajde, značenje i to. Pa, znaš. Sve je to, opet sad kažem, sve je to povezano sa, sa tom, znaš, sa, sve je to povezano sa tobom. Ti to izbacuješ, što je tvoja ideja i sve to izlazi iz tebe da. I naravno da će da, ovaj, sve ima smisla jer radi jedna ista osoba, ali sad to značenje, ovaj, ti, dobro, ja ti se vodiš, znaš, tebe nešto vodi i ideš u tom pravcu i ti stvoriš nešto, ali svakog može, znaš, neko može da dođe da vidi i da kaže, mene ovo podseća na to i inspiriše me i, znaš, dopada mi se i lepo mi je, ružno mi je, nema veze, ali kao, znaš, osjećam nešto, mogu na neki način da se spojim sa tim radom, da, da, znaš, ima tu kao nešto, znaš, eto, to je isto lepo, znaš, u smislu pozitivno, našao si neku dodirnu tačku, ide neka muši, drži, uvati je, ovaj, tako da, ono. Ali dobro, generalno mislim da ljudi samo treba budu malo da više postanu svesni da vajarstvo nije neka, mislim da možda nije to dominantno, da je neka narativna umetnost, kao kad gledaju film pa kao prate neki narativ ili slušaju, ne, ili čitaju knjigu i to, nego da je više, mislim, ili jeste zapravo ono u tom nekom utisku i ono, da nije sad kao dođeš i kao mora da ovo ima ovo neko, ti vidiš koji neku, vozi biciklu. Da, ti vidiš neku priču u tome, nije isti, nije u ista forma u suštini narativa. Znaš, dosta je slobodno, može da, znaš, to je igra oblika, skulptura je igra oblika, ovaj, gde svetlost pomaže da se to očita, tako da... Koliko je to bitno na izložbama da se zapravo i postavka svetla i svega bude... Pa, znaš, kako da bi bilo sve to na nekom nivou, da kažem, profesionalnom, bitno je da ima dobro svetlo, da ima dobro svetlo, da je, znaš, sve zavisi od oblika, da skulptura bude dobro osvetljena, da se očita što više stvari, da ima bolji sadržaj. To je bitno, sad ne znam koliko je to kod nas, koliko se to poštuje. Uglavnom je to, znaš, stavi da bude, da se vidi. Stavi da se vidi, ovde vidiš malo tako stoje stvari, ovde pojam samo da imaš izložbu, samo da nešto izložiš, a sad nema se nekako ni vremena ni novca za te neke dodatne stvari, razumeš? Eto, za rasvetu, na primjer, što je vrlo bitno i interesantno, gde isto možeš da se igraš i da to još bolje dočaraš, ali jednostavno... Da staviš u neki prostor koji ima neki kontekst sa tim i to, mislim da nije i okolo te skulpture da bude nešto u... Može i to da bude, da to može isto da ima smisla, da. Da dođe u dodir, da bude u dodiru sa tim prostorom i da bude, ovaj, znaš, da ima smisla da to bude, da li, da... Na primjer, ako čovjek vozi biciklu, da bude na put, da ga staviš. Da bude na autoputu, da se vidi da on tu može da lepo mota, znaš, ili, znaš... Šta još ti kao VR, čime još pored toga možeš da se baviš? Pričali smo o to scenografiji i... Da, mogu da... Može, primenjena umetnost, što se ono kaže. Pa postoji dosta tih poslova koje mi zovemo uglavnom šljakerski poslovi. Znači, ne baviš se svojom skulpturom, nego radiš nešto drugo za... Ne mora da znači za nekoga, ali dajte za neku firmu kao i tako dalje. To su neki poslovi koje radiš u fazonu za dnevnicu i tako dalje. Ali i kroz to ima, i kroz to se baviš do nekle oblikom. Radi se razna pozorišna scenografija, reklame, rekviziti, i na filmu može dosta da se radi, isto vezano za, ti znaš to, na primjer, eto, upućen si u to kao... Da može nešto na filmu. Da može nešto. Ako imaš nešto... može svašta nešto. A može i ovo što, znaš, ovako konkretno nešto. Onaj auspuh što ti je onog tvog Forda, znaš, ako ti ode ono dole, možda da zavarimo da ne... Ti znaš to, može. Da, može i to da ga, da se ono zakrpi, eto ti isto primenjena umetnost. A može isto, ako hoćemo taj roštilj da bacimo, ako nećeš već u, kako se zove, pregradicu iz frižidera, možemo da izvarimo rešetku, pa da bude, da bude po meri.
Može, na primjer, ako mi hoću neki lepši auspuh da izliješ ti u... Može neku šaru ti napravi da ti napravi figuricu, auspuh u obliku nečega. Kao što ono fontane ima da piše iz nje voda, tako i tebi auspuh napravio. I... Može. Super, šta ti. Mogu bi i za tuš kabinu mi napraviš dečkiće nekog da piša. To mi ono, nešto mi se sviđa. Ono, znaš, e, znak može, kao ali celo, bolje da bude to dole niže, da ne bude gore na tuš, da ispadne da ti ovaj... Nemoj, baš da, dobro, zavisi kako voli. Kako voli, može. Po narudžbini može, nije problem. I diskrecija zagarantovana. Diskrecija zagarantovana, neću nikom da kažem. Šta si to radio tamo, u kome si to pravio? Čuti, ne mogu ti kažem kao... Za jednog čoveka tamo. Jednog čoveka, mora sve se priča. Čuti daleko bilo. Čuti tu i radi. I svašta. Tu mi pada na pamet još nešto po šablonu što može se praviti. Pa vidiš, to ti je isto ono, postoji i to. Mogu ljudi se javljaju sa svakakvim, ono, znaš. Dobro, ti nisi tu da osuđuješ, mi, šta? Ne, bre, ko treba može nešto da se uradi, to je to, ja sam tu da to sprovedemo u delu. A kad praviš tako neke stvari, jel ti uvijek radi, jel ti uvijek treba asistent kao neki? Zavisi. Možda da uradiš i sam do nekle, mislim, nemam pojma, sve zavisi od vremena, ako si neki put knap sa vremenom, bolje da uključiš još nekog. Mm-hmm. Daš nekom da ti iščuka tamo zadnji deo, na primjer. Ono što se ne vidi. Da. Drži ti ovo, ja ću da ga upitam. Ti mu radi zadnji deo frizure. Da, ako frizer, ono kao. A koliko je teško napraviti, recimo kad bi tebe vajao glavnu kosu, kako bi to izvajao? To? Ja kako bi izvajao? Pa ti kako bi napravio tu kovrđu kosu? Jel možeš ti sam sebe da izvajaš, ko što da može frizer sam sebe da šiša? Ja isto sam sebe šišam, tako da... Ozbiljno? Da. Kako? Pa brate, lepo, nema greške, nekako šta god odsečeš, tu je. Ti ne nekako, vidiš to tako. Ti ne vidiš tako, ono. Ja mislim što da te briga? Mani, ti samo ne? Da ti ne upadu u oči. To. Samo mi to bi to da vizirne. Kako bi to izvajao? Pa ne znam, brate, možda bi bilo najbolje da odem do buvljaka da kupim neku periku i ono, da stavim to. To je ti samo izliješ preko toga gipsi. Eto, može i to je, moglo bi to da bude jedno od rešenja. Uzmi, evo sad ću ti kažem, uzmeš lak. Dosta ga, no, da čurasne. Da se natapira. To. A onda odradiš ovaj minival i onda to ti već to radi to pala posla. Što dobro kafa. Sad se pričalo u posljednje vreme o ovom spomeniku što grade kod, što će da stave kod železničke stanice. Mm-hmm. Šta ti misliš o tome? Pa super, bilo bi dobro da ima što više spomenika i da budu deo raznih trgova, arhitektonskih rešenja i što znam, što da ne, mislim. Treba ne, ali pričali više su o tome zato što je tako megalomanski spomenik koji je ogroman. Kako izgleda, ja ne znam. To je Stefan Nemanja, da. Ne znam, nisam joj vidio glasom emisiju samo, biš ga i ti sad. Pa kako si sad gledao emisiju, a ovamo sad ne malo znam. Koliki će da bude? Koliki će da bude? A? Koliki će da bude? Pa tako da ne, 13 metara. U bre, pa to ona zgrada... Nemam što baš na 13, to broj ne valja. To ne valja. To nešto treba da se neka razbije. Neka produži na 14 samo. Radi uroka pa to da mora da nešto se smanji ili da se poveća. 14 metara, kako ga vreme napravi? A, pazi ovo sad isto to ću se pitati. Naprimjer, kad praviš neku ogromnu takvu skulpturu i kad praviš, kako povodiš proporcije da budu jednake? Mislim, ti praviš nešto 13 metara, 20 metara... Pa daljiš se pa mnogo, pa kao daljiš se kao... Jeli, čekaj, a kako da se odaljim ako nema vrata, dedi izađe? Pa nije nego kao, dobro, praviš napolje, ali kao tu si vajaš ono ceo dan i onda se odvojiš na kraju, pogledaš i vidiš da ti jedno oko veće, jedno manje. Te ej, bre, ovo kod lečka krivo, pa kako bre čoveče, pa bre čoveče, kako bre. Ne, ozbiljno, ima neka pa ima metoda tehnika, kao... Ti prvo radiš, ti u stvari prenosiš mere sa manjeg aha formata, kopiraš, znaš, prenosiš deo po deo na nešto veće. Ctrl, ctrl, v i onda delete, pa ne valja, pa onda opet i tako sve u krug. Aha. Radi se prvo... Radiš znači identično, napraviš figuru koja je, ne znam, ono, srednji akt lupam, tipa 70-80 cm, metar ono, visine, i onda ti na odnosu na nju prenosiš to na nešto veće. Izvari se konstrukcija, a dobro, to opet ti dođeš, ono, ne znam, pobednik, koliko mu je glava, recimo. Pa nema veze. Koliko mu je glava, ajde, ovako. To ti je, ono, metodologija, tako da...
Pa sad koliko si dobar u tome? Pa, mislim... Kako se pravi, na primjer, kako su napravili kip slobode onolike? Pa isto. Prvo urade manje, onda prenose na, na veće. Ma dobro, nego kako nego su kako? Ga... Ma dobro, to nego kako? Su ga oni iz delova pravili? Pa, kad se vaja, radi se iscela. Jedino posle kad se lije, pa lije se... Pa kako ga radili iscela onoliko? Pa lepo, čoveče, ono, imaš... Napravi se okolo skela. Dobro. Ovaj, i onda, ne znam, prenosiš deo po deo, na skeli si, gore, dole, popni se, siđi i tako. Dobre, naporno u pičku. Pa naporno, to nije baš to. To si mislio ovako sranja skela. Moraš i da se popneš, i da čučneš, i da se saviješ, i, znaš, nije baš dobro, ono... Ali dobro, aktivan si. Znaš, što je dobro za zdravlje, koliko toliko, nije da sediš, da... Nisi statičan uopšte, pa tu vam poslu. I mora da imaš jake ruke. Mora, mora. Može sa hilti da radiš? Radi se, da. Se radi sa hilti? A ovaj... A... Ne, mene i dalje interesuje ekip slobode, kako, ništa bre, mi nije jasno. E, moramo poslom ja. Ne, stvarno. Moramo viš na YouTube. Oni su ga posle, kako su ga brenili? Oni ga iseku posle ili kaj ili... Nije mu to jasno. Pa nije mi jasno. To je poklon, to je francuska poklona u Americi, da. To je poklon, da. To je nekako tu donešeno. U poklonu su zube ne gleda. Da. Tako da patavi tu priču. Viš da si mu dobro rekao. Šta si se zalepio za to? Zar ti nije fascinantnije kako su swingu napravili u onoliku? E. To je drugo što sam tebe. Sad swinga. Kako je usrašen onaj nos. Pa to je to, kao odlomiš pa izadne. To to ovaj radi, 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 radi i onda ga zapeo i ti je bemli ti. Ne znam, ne znam. Ali kako su stvarno te swingi napravili? E, to ti znaš. Ste učili tu u školi? Pa nismo nešto baš toliko o tome, ali kažem ti. Sličan je princip, kažem ti što se tiče tih prenošenja. Evo ga opet sad, na malo pa na veliko. Na malo pa na veliko. Kaži bre, vanzemaljci su to napravili. To će ljudi da čuju, šalim se. Dobar. A jel imaš ti neki... A Stonehenge? Ne, ne, ne. A jel imaš ti neki... neki... Koji ti je omiljeni spomenik? Jesam te pitao to već? Ne, za nagradu sam. Omiljeni spomenik. Ili neki spomenik koji ti je onako kao... Wow. Koji je wow. Ili koji ti nije omiljen. Ili koji baš, koji baš mrziš. Koji je glup. Kad vidiš, pođeš, kažeš... Ja. Ne znam, evo, jedan od interesantnih mi je u Kruševcu, ovaj, kako se zove, Knez Lazar od Nebojša Mitrića, to je interesantan spomenik, onako stilizovan. Je mu stvarno svetljeno oči u mraku? Kako je mu stvarno svetljeno oči u mraku? Svetle, svetle, imaš pozadnje jedno dugmence pa ga upališ, ono. Nego mora često da se menjuju baterije, ne može mnogo dugo da traje. Ovaj, eto, neka bude taj. Taj je dobar. Da, ljudi se penju na njega. Bitno je kad se napravi spomenik da može lako se popneš. Jel vidi, zamisli kao, ali da ti napraviš neki spomenik i da stane tako u nekom, nekom parku i vidiš deco kako se pokušavaju se penju na njega, bi ti bilo drago. Mislim, meni bi bilo drago, vidim deca uživaju tu volu. Ili naprimjer neki pijani majmun kad se popne gore pa sedne na krunu. Da, da, da. I ovako se slika sa drugarom, on je drugar ovako. A? Šta kažeš na to? Milina, super, super, svaka čast. Ali ja se lijep svojim, više nisam razmišljao, jeste, jeste. Ili onaj kod fontane, onaj, zašto je ono baš, prvi svjetski ratnik? Da, reljef onaj, da. On isto lagan za penjenje. A, oni na ratni, oni ratnici. Ima, ima onaj jedan. Lagan za penjenje. Ima onaj jedan što od opanka, što je, možeš se vati za to i ajde da vidimo koji su svi spomenici za penjenje dobri. Tu možeš i da treniraš, ono kako se zove, da, prije da, penjenje. Da, penjenje, da, da, da. Dođu, ono, znaš, trajati magnezijum samo, ono, iz ruke. A to je, šta je magnezijum? Onaj prašak? A. Eto, ja mi rekao ono brašno, nisam znao šta je. A to, da, da. Kad nemaš magnezijum, može brašno. Za 5-3 on nije lagan za penjenje. Nije. Ali je dobro za spuštenje. Šta bre 5-3? 5-3 bliže ostreljili onu decu. Gde? Kragovac. U Kraljevu. Aha, to. Ja sam se skoncentrisao na Kruševac, pusti sad to. Naprimjer, one ptice na slobodištu su izazov za sankaše na slobodištu. Uvijek je bila fora da prođeš između. Da možeš da prolaziš između. Možeš slalom. Da, da. To je dobro. Tu ti već treba i skila. Onda isto onaj krug kao, znaš.
da. Tamo onda... Može, on je dobar isto za kičmu, da se ne spomneš onako u obliku, znaš, da ispružiš leđa, što ono kaže. Da iskrckaš kičmu. A ovaj, ne znam koji je još dobro, ipak spomenik je onaj u centru, za penjanje za... možda najteži. Pa najteži, da, to je već ono, ko se tu popne, taj... To su ozbiljni penjači, samo penjanje. Ozbiljni penjači. Su njega iz delova pravili ste? On je toliko velik, njega su od jednuš. Od jednuš. Iz duške. Ali ima, čekaj, ali su mu, da, rekonstrukciju su pravili pa su stavili zlatne one brojeve i zlatno nešto, venac gore. Neki. Na šta bre? Na spomenik, ili da? E, pa, nešto su menjali bili. Pa menjali su li to, ipak najbolje znaju ovi što su se popeli. Pa da, su da, da, pa videli su to. A ako postoji to nešto zlatno što ti kažeš, verovatno to više ne postoji. Ako, znaš, verovatno je to neko... Ima oni zlatni brojevi, bre, pa ili 380. Misliš da je pravo zlatno? Nisu bili. Misliš da je pravo? Pa ali ja ti znaš, ti ne kaže. Poznat. Nemoj sada ovde bacim neku pogrešnu reč da kažem, pa, to je pravo zlatno. Da, sutra, sutra nema brojeva. Nema više brojeva na spomeniku. A na primjer na Tjentištu na spomenik, kako su njega isklesali? Pa mislim da to nije klesano, to je od betona. To bilo tamo. to bilo. To je od betona. Vrlo, od betona? Liberno, izgleda kao da je neki... Ja mislim da je od betona. Liveno, a? Nisam kucno. Pa ne znam, kažem ti, isto je to liveno i tako dalje. Tu je, kod tih velikih glomaznih spomenika geometrizovanih, tu su uključeni i arhitekte, pa je, mm-hmm. znaš, to se vodi više nekako kao arhitektura, projekat zajednički. Građevinski. Pa neka bude neka. Izvođač radova Vlasina Cigda. To. eto. Šta još ima za spomenike vezano što te nismo pitali? Ne znam. Omiljeni smo ga pitali. Eto, za to penjanje, ne znam šta bi još moglo... Kad imaju u vidu kad praviš neki spomenik da, zgradski, da, ima da ono, bude da se pogodan uvati, za penjanje, da, da, da. Da ima tih, znaš, da, da, da. Kao, jer... Mora, pa mora, ako nemaš zašto da se uvatiš, bukvalno nema, nema svrhu. Ti spomenik, mora da ima i primjena. Ko će tamo ispravi kičmu da sedne, da legne, da se slika, bre. Da. Kad se popne. Super, pa dobro. Dobre. I ne, da ne bude mnogo velik jer kad se slikaš onda ne možeš da ga uvatiš. Pa ne, možda stane ruka, da čoveče, sve treba da uzmeš obzir. Nije bre lako da budeš vojar. Na sve mora da misliš jebe. Mora, kako ne. Aha. Zamisli sad negde, napraviš nešto teško i sad neko tamo... Padne mu na nogu. Znaš, voli ono da pipne pa mu padne preko noge pa posle, znaš... I tebe tuži. Tužite. Kaže, vidi ga, što si napravio ovo teško, koliko čoveče, prebe mi nogu, dole pade mi. Pa šta si dirao? Pa ja nisam znao. Ona pipne da ima čega je. Ja sam mislio nešto mekano, ma teško, bre. Kako se prevoze spomenici? Kako se prevoze? To je kao na ispitu kada ne znaš pitanje. Pa ponoviš. Pa ponoviš polako, dok smisliš nešto zavi. Pa kako se prevoze s kamionom? S kombi. Imaš ove što... Pa kamionom. Spomenik je prevozio. Kamionom dođe... Ostaje. Prikolica kamion, onda dođe onaj kran, dizalica, podigne to, postavi i tako dalje. Malo levo, malo desno, spuštaj. Eto, to bi... Kad šalješ negde, recimo, skulpturu, neko koja je teška. Kad šalješ skulpturu. E, pa... Pa pakuje se, ti prevozi slao, se trans. Ti si slao, u Španiju si slao biš? Nisam, slao sam nešto za u Kopenhagen, u Dansku. Mada nije nešto bilo toliko teško, bilo je 15 kg, ali opet ono kao eto. To mi je bilo jedno od prvih gde sam slao malo dalje negde, kao eto. Šalješ preko brze pošte. Kako i umotaš poštarinama. Umotaš, negde oni odgovaraju za snose. Štetu, a negde se ograde pa kažu u fazonu što nisi dobro upakovao. To tako bilo. To tako bilo, nismo mi krivi. A za to svinga nema nos. Pa izgleda da malo taj kurir nešto zezno. imaš, ne znam, da pogledaš u fazonu na netu, ono, da, na kraju krajeva, ono, kako da je osiguraš, kako da, znaš, napraviš poseban sanduk, kutiju, gde će to da bude smešteno i što se ono kaže, treba da je dobro ušuškaš, da nema, znaš, da koliko, jer znaš ono kao u filmovima kad gledaš kako kad se nešto transportuje, kako to izgleda. Kao, hvataj, tap i njega baš briga kao šta je unutra, znaš, bez obzira što ti staviš kao lomljivo i tako dalje i staviš onu strelicu na gore, uzmeš marker pa nacrtaš ovako, ali nešto on to baš ne gleda. Tako da eto, ja sam to slao, bio tamo i u pitanju je bila neka ptica
i pretekle. Znaš, to mi, znaš, lepo sam je osigurao. Aha, bilo je kvalitetno. Dobro, 15 kg to može i avion. Je. Da. Ali, na primjer, kad nešto već... I onda moraš da izvadiš dozvolu za slanje, da odeš u Zavod za zaštitu spomenika, uzmeš papir, odneseš fotografiju te skulpture ili tog prototipa, šta šalješ, dobiješ potvrdu, to pakuješ, to mora da se da bude kao dokumentacija, ide u taj paket, da ne bi oni morali da otvaraju, da vide šta je unutra i tako dalje. Jer ako je neka abstraktna figura, oni ne zna ni šta je. Kako je, bro? Staviš uputstvo da napišeš šta ovo znači. Zašto ovo služi, ovo nešto. Ili... Ja sam mislio ovo neki čiviluk, ja sam mislio šta je, bro. Ovaj, tako da, eto, to je to. E, to je bilo interesantno, sećam se kad sam to slao. Nosim i onu kutiju, 15 kila ima. Unosim, išao sam do glavne pošte. I sad rekao, za svaki slučaj, neko mi rekao, kao, bolje da ideš u glavnu nego u neku drugu. U malu. To da. Ali kaže, ponesi, nemoj ti skroz da je zaklapaš, znaš, otvori barem jednu stranicu da pokažeš tamo na licu mesta pre nego što ona. I ja odneo tamo i sad ona kutija ne može da prođe kroz šalter. Kutija ima metar visoka i pola metra široka. Pa kaže, ja rekao, evo donosam da vidite, rekao šta je. Ona kaže, dobro. I kaže, rekao, evo nisam zatvorio, rekao, ostavio sam otvoreno da vidimo, daj tu meni, ovako ona izašla ovaj, da pogleda i kaže, dobro, sad možda pakuješ. I sam više, ja uzimam ranac, iz ranca vadim čekiće, ksečiće i zakucavam ono u sred pošte. Ova žena dolazi i kaže, jeli bre, kako si ti ono čekić ovde? Kako ti je pustilo obezbeđenje? Tu mi je rekao, čekić u obezbeđenje ti išao na kafu. Čime da ga zatvorim, čoveče, kako? Bože, bože, ovaj nije. I ja uzimam ono tap za one ksečiće. Rekao, to je to, možda se šta, nisam znao da ne možeš doneseš čekić u poštu. Ja bre, ne znam što to treba u rancu da nosiš. Mislim, nikad se ne zna, čovječe, možda negde ima neko ni orak, bre, možda se, da, nema jake šake, ne možda ga skrca ovako. Možda se otkove neka daska uz put, neka traba. Bre, uvek možda doprineseš, razumeš, možda nekom treba pomoć, e bre, vidi, ovaj... Kako te neko pita, ali imaš čekić, kada bi kažeš ne. Ima, da kaže ne, kada te neko pita, ali imaš upaljač. E, ja ne pušim. A tu, znaš, tu se ogradiš, ali kako da se ogradiš ovde... Ako, ja ne zakivam. Ja ne zakivam. Ja samo čukam. To mora da... Imam Teslu sam. A ovamo prsti ti sve prebijeni, nokti sve ovaj, modri. Da. Pa kako, bre? Što su uglavnom skulpture kad se prave ljudi goli? Što su ljudi goli? Pa lakše možda tako da se pravi. Pa da se... Pa nisu uglavnom goli, to su pre ljudi bili goli. Možda nije bila dobra ova konfekcija, malo pre što si pomenuo kako se zove beše. Nije baš bilo zvezda. Razvijeno to. Zvezda, da bome. Slabo nešto ta konfekcija radila, pa ono. Pa ne znam, verovatno zbog anatomije, da bi mogao što bolje da predstaviš tu lepotu ljudskog tela, da savladaš, da pokažeš sve to, sav taj sadržaj koji tu ima da se ovaj, vidi, ali ipak mora da ima i nekog smisla, ne bi, znaš, kažeš sve skulpture gole, nije gola skulptura, ne znam, ono, Nikole Pašića, mislim, nema baš smisla, znaš, ipak je... To sam teo kažem, kao pre su ljudi u onom antičkom nekom vremenu lepo izgledali danas, vreme, kao će ga slika gole ljude, debele mlohave, nikako. Ne, sad ako je u pitanju neki slika, političar ili... Neka takva ličnost, naravno, da će da ima ovaj odelo, da bude sve kulturno, zavisno. Da. A jel su zanimljivi vajarima modeli koji su debeli i ružni ili lepi i izgodni? Znaš kako, otkud znam, mislim, ono, nemam pojma, verovatno lepše da vidiš nešto što je lepo, ali na neki način ti to tad ni ne gledaš u smislu... Znaš, ti gledaš da to skineš i da preneseš, tako da možda zanimljivije da bude nešto čudno, ovaj, da iskače iz nekog standarda, jer što više te nepravilnosti, to ti, to je više lufta, da kažem, za igranje i za karikiranje. I za grešku, jer kažeš takav čovjek bio. I za grešku. I za grešku. Kažeš što mu Loki nos, pa Tolkien, ružan čovjek. Nisi ga vidio ti. U Tolkien, stvarno. Pa dobro, ništa, treba se ruča, ti sad ideš na roštilj. Šta kažeš, koji su ti planovi sad? Planovi, ovaj, idem taj roštilj gore da raspalim na avali, da to ovaj, bude onako kako treba. I kotlić. Super. Da se založi, da se krčka pasulj,
Eto, to su planovi. Pa dobro, ništa, hvala ti Marko. Hvala, baš je bilo razgovor. Mislim da smo demistifikovali vajarstvo kao umetnost. Sad kad nagrnu na vajarstvo sad, i na izložbu. Ako, neka nagrnu. Če daš broj telefona da ti se javlju za... Za šta? Pa da, za skulpture. A, to, da. Da, svakako, pa naravno. A? Da te prate na Instagramu, da vide šta radiš na ovo. Da, kako, mare.bre? Da. Ili bez tačke? Sa tačkom. Mare.bre. Može, slobodno, izvolite, uživajte, gledajte, inspirišite se i tako dalje. Pa će da se dogovarimo. Će se dogovarimo. Za cenu ćemo da se dogovorimo, da, i to je to. To bi bilo to. Može. Super. Dobro. A isto i vi za nas, isto gledajte. Za cenu možemo da se dogovorimo. Ima tamo 2, 5 i 10. A možemo da napravimo da bude i 20. Pa ništa, eto, to je to. Si rekao, to pratite nas stavio. I to stvarno... Šta, ništa. Ili nije tako, eto. Ajde, ćao.